oni koji nas redovno gledaju ili oni koji redovno izlaze po Čikagu mogu po atmosferi otprilike da pretpostave gde smo, a imamo i dobar povod da baš ovde budemo večeras, pošto nastupa u Čikagu Marija Šerifović i sa njom i Džela Ramović. Marija je bila ovde prošle godine, došla je ponovo, očigledno ima dosta toga i da otpeva i da kaže na zadovoljstvo publike, ali isto tako i mlada Džela koja je tek nedavno pobedila na jednom od takmičenja za pevačke talente je ovde vrlo lepo prihvaćena. Nećemo mnogo da odugovlačimo i da dužimo, idemo da vidimo kako se ljudi provode i da vidimo kakve su uopšte izbore muzike napravile ove dve pevačice za ovu subotu uveče. Mi se osjećamo sjajno. Da, ovo puno, ali da vam kažem da se osjećam sjajno. Takođe, hvala. Jeste slušao Džejlu večeras? Jesam, malo sam došao pred kraj, je već bila završavala, ali ugrabio sam da je čujem. Kako ti se čini, kakav izbor pesama napravila? Mislim da je možda mogla malo brže pesme da peva da bi zagrela atmosferu za Mariju, ali s obzirom da je to Džejlo pitanje, bilo skroz okej. Kako ti Marija večera? I dalje sam ovde. Tako da, jako dobro. Znači, sa Marijom ne možda pogrešiš. Ti si pevač. A znaš neku Marijinu pesmu? Svi. A ja sam radio sa Marija zadnje dve godine, od 2017-18. godine. Odakle si? Od Skopja, Makedonija. A, iz Makedonije. Kakva ti je večeras, Marija? Pa kaj je uvek najbolja. Je li zadovoljila sve tvoje visoke muzičke standarde? I moje, ja mislim da svi ljudi je zadovoljila do maksimuma. A gde su vam devojke, tu su i devojke? Evo žena, evo sestra, ona peva isto tako lepo, tako da... Svi pevamo. Kako ti je večeras? Pa super, se zabavuo me toga na koncertu, da je prekrasno. Koju njenu pesmu najviše voliš da izvodiš? Bol da ludila i molitva. A kakva ti je Džela bila, kako ti se čini? Pa super, baš je dobra i ima dobri predispozicije da stane zvezda, isto kako Marija. Kako ti je bila Džela, s obzirom na to da je mlada? Pa da ti kažem, najiskreno, ja sam je pratio dok je bila na Zvezda Granda i jako lepo pevala, ali sad kako je čujem uživo, ja mislim da je ona fenomenala i čeka je bliskava karijera ispred nje. Volimo Mariju Šerifović, posebno Dželu. Opet osjećamo sjajno. Hvala vam. Divni ste. Hvala. Čikago je samo jedan u nizu gradova u Americi i Kanadi u kojima Marija nastupa u okviru svoje turneje koji organizuje Balkan Sound Promotion, dok je za sam nastup zaslužan Stage Art. Svi koji vole njenu muziku mogu svakodnevno da je slušaju na Plus Radiju.